ono što će da nam rade trotoar. Hvala Bogu, baš malo pre prolazimo tamo, ja kažem, ko da se ne sete više ovaj trotoar da ne rade. Da, da. Da onda vidimo ovom radu. Konačno. Sreće rad, šefe. Hvala, hvala. Hvala, Udera. Sreće rad, majstore. Konačno ćete da radite taj trotoar.